krije se, među cvećem rosom kupa se, lako se prepoznaje, jer tu svako te očekuje. I mala Maja je tu, s društvom sjajnim uvek vidjet ćeš nju. Da mala Maja je tu, gde se nove priče uvek pričaju. Pčelica Maja je tu, gde se dobre priče uvek pričaju. Henrijeva kućica. Njam, njam, njam. Ha? Pavo, dođi da vidiš. Tamo je skrivena kućica. Kućica? Dođi, Pavo. Izgleda da je napuštena. Wow! Viseća bašta. I krevet od mahovine. Trud se ceni, ali odmor je odmor. Česma? I lift. Majo, pazi! Iza tebe! Čnovski mrav! Ogroman je! Šta vas dvoje radite u mojoj kućici? Ovo je tvoja kućica. Wow! Mrav koji živi na drvetu. Nisam znala. Da, ali nemojte to nikom da kažete. Važi? Ne brini, nećemo nikome da kažemo. A šta si uopšte radio iza one stvari? O, podešavao sam mesecogled. Nisam hteo da vas uplašim. Ja sam Henry. Drago nam je, Henry. Ja sam Maja, a ovo je moj drugar Pavo. Zdravo. Izvolite, specijalitet kuhinje. Raslo je na visini. Ej, hvala. Mislim da ćemo ti i ja da budemo dobri drugari. A čemu služi taj mesecogled? Da se bolje vidi mesec. I zvezde. Ti si jedan poseban mrav. Mesec je još lepši kada se vidi izbliza. Treba to da vidite barem jednom u životu. Hoćete večeras? O da, sjajno! Obožavam da gledam mesec. A ti, Pavo? Izvinite, zvuči sjajno, ali ja bih radije da spavam. Hej, šta je onaj čudni oblak prašine tamo? Ha? Brzo! To je znak! Treba da se vratim. Ako Pol sazna da dolazim ovde dok sam na dužnosti, bit ću u velikom problemu. Kao da imaš krila! Obožavam ovo! 1, 2, 3, 4, mi smo mravi najvredniji. 1, 2, 3, 4, ničega ne bojimo se mi. Treba da ojačamo pozicije. Mravlji lav koji se približava je najstrašniji, najlukaviji lovac na mrave na livadi. Vojniče Henry, zar je sada vreme za spuštanje padobranom? Ne, generale! Izvinite, generale! Voljno! Operacija Mravlji lav, faza 2! Znam da je čudno, ali on hoda naopako. Nikada to nisam videla. Spremite se da zadržite neprijatelja!
pravu si. Vojsko, saberi se. Brzo. Treba da evakuišemo mravinjak. Svi mravi treba odmah da izađu. Da, generale. Patrolo, mirno. Evakuišite jaja. A tvoja kućica? Jaja bi tu bila bezbedna. Moja kućica, nema šanse. To je tajna. Da, stvarno je sjajno. Uostalom, nećemo da kažemo Polu da si je ti napravio. Dobro. Pol, ono veliko drvo tamo je odlično sklonište. Drvo? Jesi li sigurna? Patrolo, sklanjamo jaja. Pokret. Šalji dalje. Šalji dalje. Brže, brže. Ovde, stigao je. Kud je nestao lavlji mrav? Tišina, vojnici! O, katastrofa! Neprijatelj nam sprema zasedu! Oho! Jeste li vidjeli? Ta rupa je zamka! Napravite jedan korak i mravlji lav neće da vam da drugu šansu. Naš prioritet su jaja. Treba da ih sklonimo pre večeri. Baš dobro. Dok se svi izležavaju u kućici zahvaljujući mojoj ideji, ja treba da nadgledam rupu. Nije fair. Ben, pazi! Moja lopta! Moja lopta! Hej, Pavo! Treba da siđem po svoju lopticu! Ovako je ipak lakše preneti jaja, zar ne? Potvrdno, Majo! Kanap se zaglavio. Treba će mi nečija pomoć. Malo je visoko. Vojniče Henry, neverovatno! Pitam se šta bi se desilo da ti nisi bio ovde? Pa recimo da ne bi dugo potrajao. Moj red! Dobro, gotovo. Možete da nastavite. I, Majo, znaš li ko je sagradio ovo mesto? Jedan moj prijatelj. Potpuno je neverovatno. Korpa, viseća bašta, česma. Zaista skidam kapu tom majstoru. A onaj veliki providni kamen, čemu ono služi? Za uveličavanje raznih stvari. Hoćeš da probaš? Ovo nije igra! Zašto ne beži? Pavo? Čekajte, odraz zraka od mesecogleda je zaslepeo Pavu. Možda ako ga uperimo u mravlji glava? Zaklonjeno mu je lice. Ben, molim te, ostavi loptu! Neprijatelj se povlači. O, ali
Henry, šta se desilo? Henry i njegov mesecogled. Svaka čast, vojniče Henry. Misija je završena. Hteo bih da ti se zahvalim na brzom rešenju, Majo. Zahvaljujući tebi, večeras ćemo da spavamo kod kuće. Hvala ti, Paul. Henry i ja smo odličan tim, zar ne? Znate, kako da kažem, kućica i korpa i mesecogled, mislim, ja sam sve to napravio. Vojniče Henry, ne smem ni da zamislim koliko si vremena utrošio gradeći ovu osmatračnicu. Ipak, ne mogu da osporim njenu stratešku vrednost za našu bezbednost. Tako da sam odlučio da ti budeš odgovoran za njeno održavanje. Da li je to jasno? Majo, ovo je najlepši dan u mom životu. Mnogo ti hvala. Neverovatno. Izgleda tako blizu. Ko zna, možda ćemo jednog dana da budemo prva pčela i prvi mrav koji će da odu na mesec.